U Belgiji je ponovo obavezan rad od kuće, uvode se i druge mere protiv širenja epidemije. Stručnjaci, međutim, ističu da je visok stepen vakcinacije zaslužan za to što u ovoj zemlji nema zatvaranja i što su praktično sve aktivnosti i dalje moguće. O tome razgovaram sa našim dopisnikom iz Brisela, Dušanom Gajićem. Dušane, dobro jutro. Kako se objašnjava pogoršanje situacije uprkos visokoj stopi vakcinacije? Ako se setimo, pre skoro godinu dana, prošlog decembra, na početku procesa vakcinacije, predsednica Evropske komisije von der Leyen ovde rekla je da je za pobedu nad virusom i povratak normalnom životu potrebno da se vakciniše 70% ljudi i, ma koliko to tada delovalo kao neki dalek cilj, u stvari se umeđu vremenu desilo i zapravo je Evropa sada u proseku na 75% potpuno vakcinisanih punoletnih građana. Kako to da onda govorimo o pogoršanju situacije, posebno u zemlji kao što je Belgija, gde je taj stepen još mnogo viši. Ovde je vakcinisano 87% punoletnih u potpunosti i uprkos tome vidimo da se govori o nekom novom talasu, o uvođenju novih ograničenja kao što je četvorodnevni rad od kuće obavezni u sledećih nekoliko nedelja, proširenje obaveze maske. Šta se to dogodilo da ta slika o pobedi protiv virusa ipak ne izgleda tako jasna? Pa, desilo se mnogo stvari, između ostalog delta varijanta koja je mnogo zaraznija nego prethodne, koju, nažalost, može da prenose i vakcinisani. Pokazalo se takođe, kažu stručnjaci, da vakcinacija, odnosno imunitet stečen vakcinacijom posle izvesnog vremena opada, zato je sad opšta politika praktično svuda postala i treća doza. Ovde u Belgiji se pojavio i intenzivno delio po društvenim mrežama snimak doktora, lekara iz klinike u Gentu koji je izjavio da na njegovoj jedinici za intenzivnu negu svi praktično koji su tu smešteni su od COVID-19 su vakcinisani. To je bilo shvaćeno od strane mnogih kao pokazatelj da zapravo vakcine ne rade svoj posao. I, međutim, kad se malo bolje pogleda taj podatak, vidi se da zapravo nije toliko relevantan za trenutno stanje i efikasnost vakcina, jer u regionu gde je skoro 95% vakcinisanih, matematički je neminovno da oni budu većina i među onima koji su hospitalizovani. A Institut za javno zdravlje ovde u Belgiji upravo je objavio poslednje podatke kraja oktobra i početka novembra o razlici između vakcinisanih i nevakcinisanih koji pokazuju da je, recimo, rizik od infekcije dva puta manji kod onih koji su vakcinisani u uzrastu od 18 do 65 godina, da je rizik od hospitalizacije devet puta manji kod onih između 18 i 65 godina, tri puta manji kod onih koji su stari i čak 15 puta manji rizik od smeštanja na intenzivnu negu kod onih koji su vakcinisani. Verovatno, imajući ove podatke u vidu, i belgijski premijer ove nedelje, uvodeći ova nekakva ograničenja, rekao je da je, zahvaljujući naporu, kako je rekao, vakcinisanih, zapravo ova zemlja sada nije ponovo u nekom lockdownu. I, Dušane, da li se u Belgiji razmišlja o uvođenju obavezne vakcinacije za sve? Takva inicijativa zvanično još uvek nije na stolu, ali je postala tema o kojoj se sve više govori i ovde čak postoje i dve partije u okviru vladajuće koalicije koje se otvoreno zalažu za uvođenje obavezne vakcinacije za sve. Međutim, nemaju većinu za to, nemaju većinu unutar vlade. Premijer kaže da je ipak bolje ubeđivati nego primoravati ljude. Međutim, ove nedelje upravo je doneta druga odluka o obaveznoj vakcinaciji za sve zdravstvene radnike. Dakle, zdravstveni radnici koji nisu vakcinisani, a ima ih 10% od ukupnog broja, će morati da se vakcinišu. Inače, od 1. januara neće moći da nastave sa poslom, a od 1. aprila bi mogle i da izgube posao. To je, dakle, odluka koja se tiče zdravstvenih radnika. A kad je reč o obaveznoj vakcinaciji za sve, to je debata koja postaje sve glasnija ne samo u Belgiji, nego i u mnogim zemljama. Trenutno zapravo postoji samo 4 ili 5 zemalja u svetu koje su uvele obaveznu vakcinaciju. Nijedna od njih nije u Evropi, ali debata o tome je počela.
Hvala ti, Dušane, na ovom javljanju. Bio to kolega Dušan Gajić koji se javio iz Brisela.